izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. Moj dan, Blic dan. Kako bi pomogao sedmočlanoj porodici Marinković, koja živi u, malo je reći, nehumanim životnim uslovima, 26-godišnji Željko Jelisavčić prešao je dugačak put od Užica do manastira Ostrog, kako bi im obezbedio iole humane uslove za život. Oni u svojoj kući nemaju stolice, ormar, frižider, a o uslovima kakve imaju za učenje, kupanje i spavanje teško je i govoriti. Sa nama na vezi je Željko. Željko, dobar dan, da li se čujemo? Dobar dan, čujemo se. Pre svega, kako ste stigli ste sa vašeg puta? Hvala na pitanju. Super. Kako ste došli zapravo na ideju da odete na ovaj put i kako ste baš došli na ideju da pomognete ovoj porodici? Pa, pre svega na ovaj put sam se odlučio iz nekih ličnih razloga. Na ideju sam došao tokom Vaskršnjeg posta. Uzeo sam blagoslov od svog sveštenika za Veliki petak, da sam znao da ću sigurno da krenem na taj put i tog trenutka sam se odlučio da ujedno taj put bude i humanitarnog karaktera. Za porodicu Marinković sam se odlučio tako što sam u trenutku kad sam znao da ću sigurno da krenem, tada sam nekako i saznao za njih i pogodila me njihova priča i rešio sam da to budu baš oni. Željko, koliko je bilo zapravo teško pešačiti i da li si imao možda neki trenutak kada si pomislio da odustaneš? Pa, bilo je prilično. Kao što se tiče odustajanja, nijednog trenutka to nije bila opcija. I zbog sebe, a i zbog tih ljudi zbog kojih sam krenuo. Kada se vidi neki cilj na kraju, kada se teži tom cilju, odustajanje naravno nikad nije bila opcija. A što se tiče same težine puta, da, bilo je trenutaka kada je bilo prilično onako teško. Da li si bio u kontaktu sa porodicom i kako su oni zapravo reagovali kada su čuli da ćeš baš njima pomoći? Pa iskreno nisam bio u kontaktu. Ja sam u svoje vreme bio u kontaktu sa organizacijom Srbi za Srbe, preko kojih sam i saznao za tu porodicu i zajedno sa njima je realizovana ovo humanitarno hodočašće. Odnosno, snimao sam klipove tokom samog putovanja i zajedno sa njima i sa još drugim dobrim ljudima smo objavljivali te klipove i širili sve da treba da se pomogne toj porodici. Ali direktno sa porodicom još nisam bio u kontaktu, ali nadam se da hoću. Željko, ali imaš možda informaciju da li se bar malo situacija u porodici promenila? U kom smislu? Da li je na bolje, da li sada imaju barem malo bolje uslove za život? Pa znate kako, prikupljalo se sredstva za izgradnju njihove kuće, da im se izgradi nova kuća, jer uslovi u kojima oni žive stvarno su katastrofalni i koliko ja znam, vrlo smo blizu da prikupimo tu cifru od nekih 50.000 dolara kako bi im se izgradila kuća. Tako da mislim da će uskoro da bude i taj problem rešen i da će oni biti u mnogo drugačijoj i boljoj situaciji u skorije vreme. Hvala ti puno što si pričao sa nama. Volila bih da si ovde u studiju, da smo se i upoznali i mnogo je lepo čuti da neko ima tako lep cilj kao ti. Hvala vam puno što ste me pozvali i što na ovaj način možemo da podignemo svest ljudima da pomognu Marinkovićima, ne samo njima, nego bilo kome vide da je potrebna pomoć. Hvala još jednom. Moj dan, blizu!